Jeste, ljudi, ja vam spano Vukašin Gamer. Vukašin Gamer ovde i ljudi, danas ćemo igrati jednu igru po imenu Robocraft. Ovo je moja nova igra na mom kanalu, tako da počet ćemo malo da igramo sad. Ovaj, Robocraft. Sad ću čita sad on ovo. Mogu. Tako. Sad dok on to čita, evo ga. Vidite kako vidite, promijenio sam mjesto snimanja. Vidimo koji ćemo, da li ćemo ovo. Malo me, no. Izvinite, malo me razezam. Ne nosi go grla. Sad ćemo da izaberamo što ćemo da igramo. Ajde, igrat ćemo Battle Arena. Sve čekaj ćemo da uvijek. Šalim ga. Okej. To uvijek nešto tako izaće. Evo još malo će to da učita. Joj, sam se provadio. E, počeli smo. Samo to još da učita. Mars, planeta je Mars. Ne znam šta govorim. Ajde, sada ćemo da sačekamo. Ajde. Sad ako ovi neki, kad neki ljudi samo da uđu. Ja, izvinite. Ajde, vrate, koliko čitavaš, ću se ubijen. E, evo već. Da pa što se... Tako su, počeli, idemo, krećemo, ovi naši, čekaj, idemo s ovima našima. Ovo je jako malo, meni je zanimljiva igra. Tako da ćemo da je malo igramo. Pravit ćemo serijal. To treba im još kako da se napravi. Idemo, ona tamo treba da se uništi. Da bi postalo kao naš. I moramo da štitimo svoju kao bazu, našu. Ovo kao to treba naši protivnici, ti crveni. Evo ga jedan. Majke, sad si ga ugasio. Ne znaš s kime se kačeš bre. Joj, on mi je skinuo, help te. Ljudi. Ne, što nisam skinuo? Ne. Vidim. Joj, nemam ni gume. Jo, ne mogu. Nemam mi to. Dobre. Štitim. Moram da se recrashim. Ne. To, tako će. A nemam gume. Joj. Toko mrzim kad mi skinu te gume. Gledao, nemam gume ni ovo da skinu. Stani, moram napreći. A sad, daj Bože da mi uči ta. Ne, moj. Eno mi gore. Joj. I samo jednu pušku imam. Ovo, dve. To. Ne. Ma stanite, puknem sad jednom, ću te ubiti. Pucite ono šabančića. Nemoj me ciljat. Molim te. Nemoj me ciljat. Ne, dobre. To, evo, sad ću ti puknem. Nećeš. Jednom sam ga pogodio. Juš jednom. Znaš kako me briga za tebe? Bežim ja. Nemoj da se prevrneš. Dobre. To, super. Izvinite, malo sam napet. Kad je... To, sad si moj, nema šta, nema, ne možeš kad se suprastavi neko sa mnom, ne može da živi. Šta te su išli zadnje da ću. E sad dodo ja na crvene, oni su tamo, samo nemam gumu. Tamo su crveni. Sad ću mi spojiti.
Jesu ti, čekaj, čekaj koliko smo ljudi ubili, jednog! Ajoj, evo ga još jedan. A beži, hoću da ga killam, bre. Sad ću te killam. Haa, moj kill, dva killa. Go! Pratite me. Evo ga. Sad pucamo ono tamo sve. Sad moramo njihovu bazu da uništimo. Gledaj, ja kad pucam ništa ne skinem. Sad ovim da ovaj pucaju. A ja ću njih zaštiti. Ne, ne, ne! Ugadiše me. Ja, ta. Znači nas nisu ni napali bukvalno. Ćemo tamo. Gledao, sad se... Nisam dobro. Oj, oj, dođi, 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 date na to. Nije valjda da ono njihovo. A nije. Ja, izvinite, stvarno me noz zezva. Ne. Evo gac. Bližimo se njihovoj bazice. Ne, ne, ne. E, nećeš me. E, nećeš. Bog me, nećeš. E, ne, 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 ne. Još 4 minuta pa će se završiti. Pucam! Tam! Tam! Ajoj, to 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 to, ajsa, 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 ajsa! Ajsica, ajsica, ajsica! Ne, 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 nis treba ja dođem, da dođem. Ubili smo ih dvoje, sramot, a naš? A ja sam. Opa, idemo sad, sad ćemo probati, da nismo nema, da nas nikad neće naći. Ja, ja, kako me zeza, mus. Ajde, fusion attack. Ajde, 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 vrate, kako su. Kako bi ja volao da kupim ta krila, i onda mogu da letim. Napali su naši, jeli. Imamo da bi uđu u sobu, kladim se. Uđu u sobu. To, ajde sad uništiš. Uništi sve što ti ne pripada. Ti si moj pratioc, da te uništim. Neki me cilj od gore. 3 helta ja samo imam i ubiše me. Ja sam više puta umro nego što sam. Nego što sam ubio. A da znate da je moj najveći. Ja sam njih najviše ubio 10. Aaaa, sad ću da te kupne gde god da. Sad ću da ja imam ovako sam to kupne. Bam. Bum, to mi se raspršio. Fusion attack. A, sad, evo ga, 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 e, neće, šta ću ja da se približim da te izneše, izreše tam. O, I still love, as, and I still love. Moj se, nemaš. To, bro, nismo, to, nismo pobedili, climbs. Jesmo mi pobedili ili oni? Dobre, pobjeda je naša. I ljudi, mislim da bi bilo...